Još to neće da upali. Platio sam ga 50.000 eura. Što neće da upali. Što moram ići na put. Ovo i ono neće ništa. Sad ću ja na zamitka da im kuće, će to meni koša sa tim autom. Pokušao sam ovo i ono, neće ništa. Pokušao sam ovo i ono, neće ništa. Ništa. Sad mi preostaje da ja zovnem onda Micka Rucka. Gdje si Micko? Znam da ste pravi auto mehaničara, da kod tebe auto dolazi, a kod mene neće da mi upali auto. Ne znam kako sam se to odjednom vam čuo kako sam došao kući, sve bilo red, kad sam došao i sam i gasno se. Sad neće da upali ni ništa. Jel da ono bude da je... Ja, okej. Nemoj zazad Micko, brate moj. To onda izađe jao. Jao, Micko, dragi. Pa, kako to? Što mi baš sad prekide? Micko. Pogledam da kažem, sam se da jednom čuo i ugasnu se. I sad neće ni da upali ni ništa. Znam Micko, sve znam. Sve znam i neće ni da mi upali ni ništa. Ma znam, ba Micko, znam sve. I tvoje situacije i moje, ali neće da mi upali auto i Bog. Platio sam ono auto 50.000 eura i neće da mi upali. Gdje si ti, Micko? Kao ono se auto pokvarilo, brate moj. Nemoj mi zezat, Micko. Jaj, Bože. Da sam znao da će ovo ovako biti. Što se tiče mog auta, neće nikad da mi upali. Pokušao sam ovo i ono, neće ništa. Koji sam ja boks? Brate? Neće da mi upali auto što sam ga platio 50.000 eura. Neće da mi upali. Nemam ja pojma, ja šta ću sad Bogem. Iskreno, nemam pojma šta ću. Iskreno, nemam blagi. Ne znam. A šta imam ja nedostaju? Vi, brate, niste normalni, ko... Imam ja svoje problema. I pustite me, brate moj. Aj, zašto mi iskući, aj, zašto iskući. Daj mi samo tu, šta su ovi budali skontali, sačka. Čekaj, ljudi, da ja nazovem
Micka. Micka. Jesi napravio auto? Daj, Micka, dragi. Znači, što se tiče toga, ja život je završen. Joj, Bože. Dragi. Pa ima makar i način. Ima makar način da se popravi. Ništa onda, Micko. Nemoj zezat, Micko. Šta ću sad, aj čao, Micko, ajde. Ajde ga ja više uznemiravam. Vruće. Pa se skinite. Vruće, prevruće, znači napolju prevruće. Ovi su budale skontale da sam ja bolestan i da meni... Čekaj se, ja to malo da prešam ja. Tome je u pitanju. Tome je u pitanju, znači. Čekaj, jedno smo dali. Skontali. Oni su budale skontali. Kako se već zove? Da sam ja ova bolestan. I da sam ja pričao sa doktorom, ljudi moji. Naravno, sve će mi izvati. Dečki, vi još niste došli. I hajde vam. Nemoj sulim, niti ređo, niti husi, niti kubura. Da me zezate. Boli me glava. Čekaj, i šta ste sad mi vi došli? Znate šta, snimati sa mnom. Ne, šta više snima sa mnom. Daj zašto iskući me. Pošto vidim da vi niste normalni. Nisam normalni. Pogledaj. Ovi skontali da sam ja bolestan. Tu ima Loki. Čekaj. Zvoni mi telefon. Bucko. Eto, prekite. Jesi ti to napravio tu? To mi, Micko, tako. Pretvoriš. Viće, koji ste vi budali pa ste dali 10.000 eura njemu. Znači pravi iste sekunde dolazim po auto i ništa tu, i nemoj tu ništa. Dobro, dolazim po auto. No kad će biti gotov? Za par sati. Dobro, aj čao. Aj čao, teto, kad ti napraviš, zove mene, eto mene, da ja uzmem sve auto nazad. Ujel mi je drago. Aj čao. Ljudi,
hvala vam na to, hvala vam na tome. Ljudi, hvala vam na tome, ali... Čekaj. Jesam ja... Ko je bolestan? Nisam bolestan, mene zdrav sam. Bukvalno ljudi, ovi nisu normalni. Pa vi niste normalni, ljudi moji. Evo, živi sam, šta je? Živim sam, evo ovdje kamera cijelo vrijeme u mojoj ruci. Drži kamermanu u kameru, molim te. A čekaj, jesam ja tebe na čiravu? Jesam ja tebe na čiravu? Ništa, dečki. Hvala vam, ako hoćete, ostanite. Ja ovdje lijepo po svoj auto. Što je Rucko napravio. Meni je on to napravio. Ljudi, vi cijelo vrijeme tu. Nisam iskonto, ljudi, da ste vi tu. I pozivam, mislim da je ovo kraj videa. Pa i to je to, ljudi. Ako vam se svidio ovaj video, stavite like, share, subscribe na video. Molim vas da nas podržite, pošto meni to mnogo znači. Kao što ste vidjeli ljudi, ja sam ljudi prankovo da mi ljudi auto crklo i tako to. Oni ljudi bukvalno. Ja, Micko. Dođi pa auto, da stani, Bog te neće. Stani. Ajde, dobro. Ništa, to je to, ljudi. Ja sam ljudi po auto i... Ćao, ljudi. Vidimo se u sljedećem videu. Ćao, ljudi. Ja sam ljudi, inače, ljudi, sakrio kameru da ne vidi ređo suli i huse, a cijelo vrijeme je držao kameru. I to je to, ljudi. Ako vam se svidio ovaj video, stavite like i subscribe. Vidimo u sljedećoj epizodi, a tada lijep pozdrav i čao, tada se po auto.